Dobrete. Neki dečki se javio, nemam pojma ko je, meni se inače puno njih ljudi javio, ja ljude volim. Već, ja sam sada uključio ovaj video, da se obratim malo nekim ljudima, koji su pobrkali malo lončiće, i ne bi bilo dobro da su na tim pobrkanim lončićima. Ja im poručio da malo pogledaju ogledalo, dva sata gledaju dugo ogledalo sebe i da postoje sebi jedno, samo jedno pitanje, obično, prosto pitanje. Šta su u zadnjih 20 godina uradili da sljedećih 5 godina dete od 8, 7, 5, 6, 4, 3, 2, 1 do 25 godina, znači, ajde kažemo, formirani ljudi 25 godina prestanu da se razvijaju. Znači, da te vremenske distance pravoslavno biće u Srbiji i svi ostali narodi, šta su učinili da njima bude bolje? Znači, u zadnjih 20 godina, to je, recimo, sad 2012. 2002. i 1992. Šta su oni učinili u 20 godina od onoga dana kada je onaj Bradonja došao u Dorsku baštu sa nekim prolupalim Mercedesom iz Nemačke, izlizanim, i prekinuo nama fudbalsku utakmicu u Dorskoj bašti i kao nazvao sebe nekim četničkim vojvodom i tamo održao neki govor za ludeo ljude, izglumio i posle sam ga vidio da vozi mnogo bolja kola i posle sam ga opet vidio da mnogo bolje živi i posle čak bio neki predsjednik i tamo mamo je ljubio neke ruke tamo, lizo ruke nekima što su se zalagali da ovde se uranijum skladišti. Tako da, ja ne znam, ti Bradonja što znaš da igraš fudbala i što si glumio kao nešto su pucali u tebe tamo u Crnoj Gori, ja ne znam, odakle tebi je elementarno pravo da ti se baviš politikom. Ti trebaš da se baviš književnošću i umetnošću, a politiku ostavi ljudima koji smeju da dva sata gledaju gledalo. Ovaj mi se nije javio, ovo mora da neka izbjeglica. Izbjeglica inače ne vole da se javlja, ovi što su došli od ovog Dodika pametnog što proglašuje državu Kosovo. On je pametan debeljuca, 2 metra ima. Ja bi njemu dao platu od 2000 dinara mesečno, kao socijalna pomoć što je u Srbiji, i da krade jaganjce, pa neka lovi, pa on je ovako visok debel, on može da preživljava. Ne bi ja njemu dao banjalučku opštinsku platu predsjednika Republike Srpske, na opako, pa Dodik nije uzeo pušku da osvoji tu državu Republiku Srpsku. Pa zna se ko je, pa čovjek koji sme da se pogleda, bre, u ogledalo, i koji je obezbedio svoje opštini, da trudnice i da mala deca imaju i da žive. A zna se vrlo dobro koja je to opština gde se lepo živi. I da ima akvapark, i da ima sve. I da je sve uređeno, kako to Bog zapoveda. A ne, brate, mnoge opštine koje, pozdravljam gospodina Ružića, svaka čast za ovu intervenciju prema ovim majmunima dole što su ne slušaju bazu. Di to ima, bre, da se komandirska baza ne sluša i da sada, ej, zamisli sada kad Tita niko ne bi slušao. Pa kad bi se Sutjeska i Neretva osvojile i prešle i pobjedile švapske horde koje su nam i ovako ojađene, svo zlato pokrali, i sad gospodin pametni Šulc našao se frajer sa kradenim zlatom da kupuje albanski heroin, kokain, šmrče, i sad će on da bude menadžer ovoga moga školskog Tačija. Ja pozdravljam Tačija i zovem ga da dođe kod mene kući da popriča na srpskom, a šiptarski da me nauči, ili ćemo nekako naći prevodioca pa ćemo da pričamo ko ljudi, mi smo školski. Sramota je Tači da se ja i ti svađamo, mi smo se vidjeli u Cinju dole. Priči se meni javio, normalno, koja tebi. To je normalno, se ljudi jednim drugim javljaju. Ali Tači nije lepo i nije normalno da sada, recimo, mi Srbi odemo dole u Albaniju i uzmimo nekoga masončinu i proglasi taj masončina kraj Albanije sljedećih 40 godina
i nama sve opštine albanske da, da mi tamo prodajemo našu šljivovicu i u šljivovicu da sipamo spermatozoidne ubice koji bi ubijali Albancima spermatozoide na nekih 5 godina i onda posle nekih 50 godina Albanci imaju decu. A mi Srbi svi da imamo 12-ero, 15-ero i naravno da prodajemo supstancu koja je najumesnija i koju svi konzumiraju u celome svetu, da se time bavimo i da, ti, i da žestoko koljemo i ubijamo ako neko nešto tu sere i petlja se. Pa i mi bi Srbi mogli onda da s tim parama koje smo tako te supstance zaradili da kupimo nekog našega tamo, George Clooney-a, koji je kao navodno Amerikanac, u stvari Srbin, Miloš Obilić, nije bitno kako se zove. I on nama tamo isprolongirana u Senatu, avione digne, ovako malo ih reklamira u spuci, napadne i spiči Albaniju celu. I onda mi jedno pola teritorija, 70-70% zaplenimo Albanije, ne slušamo Albaniju, proglasimo Srbiju i tako se ponašamo. Ko što se sad ti tači ponašaš u Srbiji? Šta si ti sad nešto pametan? U pičku materinu si pametan, ej, pa se malo taj da se sad vređa. Ja te smatram za normalnog čovjeka, se može pričati s ovo. Znači, nemoj se zajebavaš, prekini sad to tvoje zajebavanje, to što si obećao svom lobiju iz Amerike, oni u Americi nek naprave državu, nek probaju kod Obame da naprave državu. Znači, nemoj sad da mi Ruse i Kineze zovemo, pa da okupiramo, ne Albaniju, okupiramo brez kroz do Kine sve teritorije. Nemoj se zajebavaš, bre, ti ne znaš ko su pravoslavni vitezovi. Uzmi malo knjige, ne te knjige koje su vam filtrirali, bre, tači, ja ne znam si ti završio škole, vi svi Albanci se podmićivali, uvijek ste imali para od vaših lobija što prodaju Nemcima drogu. Uvijek ste imali para. Ja sam s Albancem išao u vojsku, kad se zakačilo nešto malo, 30 Albanaca na mene jednog izašlo. Pa vi tako funkcionišete, vi ne znate drugačije. A kad dođe Aražnjatović neki ili Tigrečina neka, onda bežite ko zečevi od jednog Srbina, bežite vas celo selo. Nemojte se zajebavati, bre. Ej. Mani to, ono, seti se, bre, ono četiri šifter u Beogradu šta su radili i skasapili su, pobili su ljude. Jel treba da se međusobno ubijamo? Naopako, svaki ljudski život je dragocen. Tači, bre, budi pametan, nemoj da nas sedaš, bre, svaki ljudski život je dragocen. I šta sad ovog doktora gore tamo nešto bacate, palite? Pa nemojte zajebavati te ljude, em što ste podmetnuli te požare. Daj uzmi tu malo, te tvoje, tu je tvoje ekipu po malih u ljudi. Ja znam da tebi teško da ih uljudiš, da je to sve bez zabavišta. Ali, brate, pokušaj. Ako ne možeš, onda pojačaj malo tu tvoju. U ljudi to malo, sedi malo s našim ljudima i popričaj i napravite neki dogovor. Nemoj, bre, da se zajebaš. Kaka, bre, država, samostan. Pa šta misliš kad bi sada svaka kuća proglasila državu u celom svetu? Koliko bi to država bilo? Nemoj, bre, da se zajebavaš, bre. Ej, ej, ej. Budi čovjek, pre svega hrišćanin, budi. Da li ćeš biti Albanac, da li ćeš biti musliman, to uopšte nije bitno, budi čovjek. Jednog dana će se sve te granice ukinuti, bit će jedna vlada, jedna policija, jedna vojska. I šta ćemo onda? Šta će ti biti? Ti ćeš kasnije, ej, ja sam Kosovo. Ma kako, bre, Kosovo, bre, čovječe, šta zajebavaš, bre? Ti si samo Hašim Tači u službi građana dela pokrajine Republike Srbije koja je ocepljena na silu plaćenim senatorom Bob Dolom i ekipom Bill Clintona, ekipe one stranke što Obami čisti cipale, e, ta ekipa je bi obezbedila sada da kao na silu ti nešto imaš. E sad to na silu Boga ne moli, to sve kaže. Ali na silu nikad ništa duže u istoriji nije trajalo. To uvijek pukne. Znači sila ne može dugo da traje. Svuda sila pukne, znači nemoj na silu, daj lepo na lep način da se to napravi, da dobro bude i jednima, da dobro bude i drugima. E, ali treba neki tamo Dodik od 2 metara iz Bosne, koji brate ne zna ni gde je severno drvo, pa du njegovi meštani dođe od seku sa strane severa drvo da zaštite baštu, kao sunce sa severa ide. Toliko su, ali znaju da kupe kolo 100.000 eura, to znaju, i da ne prikažu državi Srbiji poreze ovde u Karlovcima što se dešava inače. Tako da te Tači pozivam da dođeš u Sremske Karlovce, da sedneš kod mene, popiješ kafu ili šta već voliš i da popričaš kao čovek sa čovekom. Znači da slobodno krećeš Srbijom, da se Srbin slobodno kreće i Albanijom i Prištinom i za jebi, za kopamo ratne sekire. Ne treba da napravimo, treba da pravimo ekonomije i da zapošljavamo tu decu koja nema ideje što da radimo. I da možemo ogledalo se pogledamo. Mnogi ne mogu ogledalo se pogledaju, to je žalostno. Treba da možemo se pogledamo u ogledalo svi.